mlađem sam ranim sreo prvo ljubav svog života. Zaljubi se to ceo, a to beše to divota. I samo mene ta je htela, lepa mala Mademoiselle Gisela. Premda nisam znao franse, imao sam kod nje šanse. Zasviraj, Gisela, pobeže Gisela. Zasviraj, Mirela, da dođe Gisela. Uzbudljiv i vrlo napet, priči sledi daljinovi zaplet. Ja ljubavlju silnom zanet, vodit je na svaki balet. Al potraja vrlo kratko, uzvišeno stanje slatko. Jer se desi iz nebuha, jedan nalet iz vazduha. Zasviraj, Gisela, pobeže Gisela. Zasviraj, Mirela, da dođe Gisela. Žene leči bol i rane, pa provodim svoje dane. Od skloništa do skloništa, ne mogu nam hvala ništa. Kada čujem zvuk sirena, na oči mi pada mrena. Oči zele do Mirele, patim samo zbog Giselle. Dušu mi uzela, prokleta Gisela, zasviraj Mirela, da dođe Gisela. Dušu mi uzela, prokleta Gisela, zasviraj Mirela, da dođe Gisela. Ljudi, jeste li primetili večeras nešto čudno? Znate šta je to čudno? Čudno je što još uvijek nema ove naše sirene zvane Gisela. 15 do 11, još je nema. To nije dobro. To uopšte nije dobro. Mislite? Ljudi, ja sam, boga mi, nešto napet. O, šta je bre s tom sirenom, majka mu stara? Dule, ti uvijek imaš neke informacije, ko ne šćepa? Iz prve ruke, buraze. A gdje su večeras? Možda gledaju neki fudbal. Gane, ima večeras neka utakmica? Nema. Kakvi su meteo uslovi? A delimični. Da im se nije nešto desilo. Ljudi, ne mogu da nas drže u ove neizvesnosti. Šta oni misle? Ko su oni? Sad za vas psihologa i psihijatra ima puno novog materijala. Da, ima puno novih manifestacija u ponašanju ljudi. Verujem. Ljudi, kako provesti noć bez sirene? Ma rade kako im je volja, ali ne može ovako, ljudi, mora se zna neki red. A ne bojte se, biće sirena. Nemojte da se plašite. Pa kad će? Pa sad će. Pa će posle da nas šopaju sve do ujutru. Stvarno, Gane? Stvarno. Jugane, hvala ti, mogu ti hvala. Ne plašite se. Ljudi, sad će samo. Ljudi, ne znate zašto nema sirene? Zašto? Pa Rusi potopio jedan ogroman brod. Na 1000 mrtvih. Je moguće, a? Gledao sam svojim rođenim očima na televiziji. Brod plovi, ljudi se voze, orkestar svira, igraju okretne igre, ljubakaju se, šampanjac se toči, kada jedan puta tras, kažu ledeni breg. Ma lažu, to je ruski ledolomac na atomski pogon. To je Titanic, film. Ma koji Titanic, koji Titanic? Ale ne preteruj, to si ti gledao film o Ma Titanicu. čo ti ne lupetaj, gledao sam direktan prenos na CNN. Alo, gospodine,
Izvolite volite. Molim vas, dođite ovamo. Molim vas, sedite da vam nešto objasnim, Čikice. Vrlo rado, gospođice, samo molim vas, izbjegavajte to, Čikice. Pa nismo dotle došli. To što ste vi gledali, to je film sa 11 Oskara. 11 Oskara? Ma nemojte. Ma ne dolazi u obzir, burazeru, ne dolazi u obzir. Ende bre, jel čuješ šta ti govorim? Pa preću da skapam, razumeš? Aj zdravo. Ajde bre, jel tako, burazeru? Pa tako je, ali šta? Mi moramo da održimo nivo. Pa moramo. Pa moramo. Jer znaš ko smo mi bili, bato? Smo bili, Dule? Pa prva liga, bato. Prva liga smo nas dvojica. I šta se treba da radim? Da valjam sveće, kandila, šarena, jaja. Ma jedi bre, ne dolazi u obzir. Ula, morat ćemo nešto. A šta? Ajde, kaži šta. Vidi, ja sam ovih dana vrlo ozbiljno razmišljao. Ajde, i šta si smislio? Došao sam do zaključka da je ovaj rat definitivno nehuman. E pa jo, nemoj da filozofiraš, molim te. Ako uopšte umeš da misliš, misli bre o tome kako da okrenemo lovu. Dobro, Dule. Ajde. Ne vredi, Dule. Ne mogu da mislim dok ova sirena ne zasvira. Kane, vidi ovo. Šta je ovo, a? Vodnik stariji. Od koga stariji? Evo mene, evo njih, pa da vidimo čija majka crnu vunu prede. Jeli, jel ti znaš zašto večeras nema znaka za vazdušnu opasnost? Ne znaš. Zato što su čuli da si ti večeras dežurni na Pragi. Nije šala, takav strelac. Čekaj. Pa nije valjda da već znaju. A znaju. Znaju koji kalodont upotrebljavaš za pranje zuba. Majko. Imate čaroban osmeh. Vi mi se to kao udvarate? A zašto da ne? U prvom redu mislim zbog vaših godina koje su dostojne svakog poštovanja. Pa nemojte vrsti pažnju na detalje. Recite mi, da li vas je to sada uhvatilo ili vas drži od pre rata? Pa molim, draga moja, mene to drži kroz sve te godine dostojne poštovanja. Od jutra do mraka. I nemojte pokušavati da me od toga izlečite, draga moja gospođa. Gospodine, ja ovdje čekam svoga muža. I gospođa Boždarka čeka svoga muža od juče. Muževi danas masovno nestaju. Ali zato sam ja tu. Gospođa Boždarka, da li sam dao moju vizit kartu? Dali ste mi, već 2. A, bravo. Dobro bre, ljudi, razumeš ti mene šta je ovo ovdje? Kafe kod male sirene u kojoj ti svake noći dobijaš flašu piva. Nego šta radite vi ovdje, ljudi? Rat je, a ti što ne zatvaraš? I to znaš, zbog radne obaveze i zbog skloništa. Znam, nego... Znam, dosadilo ti da džonjaš po praznim ulicama, pa si došao na pivo. Jest. A plus ni ova sirena nikako da zasvira, razumeš ti mene? Ajde, evo ide pivo. Aj kad si navali. Šta je bre ovo? Civilna zaštita spava, razumeš ti mene? Civilna zaštita nikad ne spava. Ja sam bre ceo svoj život posvetio civilnoj zaštiti. Decenijama sam organizovao vežbe civilne zaštite. Niko od vas, niko, nije shvatao ozbiljno ulogu i značaj civilne zaštite. Razumeš ti mene? I pravili ste viceve. Ja nisam. Jesi, ti si pričao si onaj vic, ništa nas ne smo iznenaditi. Osim kiše. I bombardovanja. Ti sira bre! Sad ja pričam.
Sad svi trčite u sklonište koje sam ja godinama branio od gajbi, kole i piva. Daj bredno pivo. O, šta je bre s tom sirenom, majka mu stara. Ova civilna zaštita, razumeš ti mene? Dobro važna stvar, razumeš ti mene? Gane, da platim. Ne treba, kuća zaspi. A ne, večeras moram. Zbog malera. Imam debi. Srbija. Izvolite, molim vas. Izvolite, molim vas. Učinite nam čast. Sedite. Gane, piće za gospođu doktorku. Ja se stvarno izvinjavam. Znate, mi smo malo u ovoj situaciji stali sa poslom, znate, a vi ste, mislim, doktorka za psihologiju naroda, pa... Masa. Pa to. Masa, pa da. Eto, ako nemate ništa protiv i ako imate malo vremena, bi volili da vi nama naučno, psihološki predložite šta vi smatrate da bi kod Masa sada najbolje išlo. Da, to. Pa rasudite po sebi. Šta bi vama, evo, šta biste vi sada najradije volili da čujete? Nadu Topčagić. Sirenu. Da, potpuno si pošilio sela. Tačno. Morate da nađete nekoga da vam pravi male sirene za ličnu upotrebu. Ole, to može i sa kurblicom, ovo malo, da? Da, mislite, kada ovo zataji kao večeras, jeste to? Pa da, vi čim ne možete da izdržite, a vi navijete i... I lagano da spavaju. Da, ali ja se izvijem, mislim, a šta ako, ne daj Bože, ovo sutra sve prestane? Molim vas, morate da znate da su ljudi postali zavisnici, sirenomani. I da vam kažem, to će još dugo biti. Još dugo neće moći da spavaju bez sirene. Doktorka, molim vas, recite svoj proces. A molim vas, nemojte, ja to onako. Ne, molim vas. Dolazi u obzir vaše ideje, naša ulaganja. Pa evo, ne da. Dušu mi uzela, prokleta Šizela, zaširaj Mirela, da dođem Šizela.